Ćao svima, evo nas u prvoj epizodi Happy Wheelsa. Kao što vidite, tu su s nama otac, sin. Pa idemo. Ovo će bude veoma zanimljiv. Opa! Već nas ubio. Će moći. Ej bre, ti, koga ti misliš da gađaš? Pazite samo ovdje kad budete išli. Meni je već otpala ruka. Nekako smo uspjeli da preživimo. Drž se sine, drž se. Vozim bez ruku. Nisam uspeo. Ništa. Ajde pokušamo ponovo. Idemo. Čalej sin, idemo. Opa, ajmo bre. Moramo pređemo u šemu. Pa nisi me povredila se možda mog sina, dobro. Ko njega šiša? Pazite samo. Nećeš ti mene ponovo. Opa, dobro sam uspio preživim. Otpala mi ruka. Jone. Ne bre. Ja i dalje vozim. To bez ruku. Ajmo. Jako mi je. Upala mi u grlo. Čoveče. Skloni se, ću pređem šemu, bre. Ajmo, čale. Ne. Doću ja tebi, batina. To, 84. Super, pobedili smo je. Mogu da kažem. Boga mi, 4, ajde. Dobro. To meni, sad imamo, ajde ovu šemu. Evo, čali sin, ponovo čali sin. Ajmo. Hej, stani. Čoveče. Drž se, sine, drž se. Čoveče, mislim da... Pa ja sam mrtav. Ništa, idemo restart level. Ću priđemo u šemu. Ajmo, sine, ajmo na jednu točku, ajmo, na jednu točku, ajmo. Čekaj. No thanks here, drugs are shit to the fucking... Sva sreća sam uspio. Wow. Ojoj. Opa. Sine, drž se, sine. Moramo da preživimo. Ne vidim ništa, bre. Pa sad ovo. Idemo. Čoveče. Skoro, ne vidim ništa. Pa, to se ovako čisti. Što si se ti zalepila pečurka ogromna za mene? Dobro, i gdje ćemo putovati sa pečurkom. Beži, bre.
Ajde, glupa Pečurko. Zaglavila nam se u lancu. Sklanjaj se s ne, Pečurko jedna. Ništa, ajmo pravljam, pa šta bude. Čoveče, nisam očekivao će to vidi baš tako. Dobro. Ajmo se neko pravimo ovoj kombini. Da vidimo kakva je to šema. Opa, ja znam, ovo je teško baš. Ovo je mnogo teško i zeznuto. Sklanjajte se ljudi, ja treba da živim, a ne vi. Ne, ja. Jeste sad vidjeli kakva je ova šema teška. Idem ja na drugu. Inače, ova prva epizoda Happy Wheelsa neće biti bog zna koliko dugačka. Pošto planiram da snimim još nešto. Opa, vato, čoveče. Gotovo, divno. Dobro. Idemo na drugu šemu. Šta se radi? Ajmo. Što se desilo bre? Opet Ćale i sin. Čoveče. Bre. Dead stop. What? A banana peel. Pikin. Super, ja idem. Čoveče, kako? Opa, šta se ovdje desilo? Ajmo, idemo. Prolazimo mi kroz staklo i kroz sve živo. Gdje je ko se odbio neki rat? Obešena žena. Bože. Stvarno katastrofa. Sve pa mi se vozimo liftom. Ajmo bre, da to možemo preskočiti. Vidio? Ćale bre, si li ti poludeo bre? Ovaj Ćale je poludeo suma. Šišao suma. Sad sam vidio da me ne ide uopšte ovaj Happy Wheels. A ostat će još veoma zanimljiva igrica. Pa neće moći! Joj, čoveče, ajde, pričajte, bube jedne. Dobro, to što imaš da mu kažeš, verovatno nije toliko važno. Slušaj, ja ću da odigram ovu šemu i da završavam. Dobre, idemo. To. Ajmo, prolazimo i kroz tako punom brzinom napred. Ajmo, Ćale, okrećite točkove malo brže. Ajmo, Ćale. Aha, sad znam kako da pređem. Ovako, to je barem ovako. Ajmo, ljudi, vidjeli ste kako meni ne ide ovaj Happy Wheels. Pa, to bi bilo to što se tiče tog Happy Wheelsa. Nadam se da vam se svidjelo, pa pokušajte i vi da igrate isto ovu igricu. Vidim, zanimljivo je, ali mnogo je teško, a teško je jako dobro. To je kao izazov, tako da ljudi, to je bilo to što se tiče ove prve epizode Happy Wheelsa. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!